Znaš šta, ja dobro znam Ane. Ona mi deluje kao posljednja osoba na svijetu koja bi pokušala da se ubije. Da, ja sam se šokirala. Da nema ona neku dijagnozu? Kako misliš? Pa ne znam, neki bipolarni poremeć ili tako nešto. Znam dosta o tome, majka mi imala nekih problema. Činjenica je da te Rale izloži opasnosti. Činjenica je da je Rale zelenaš. On nije baš neki primjer morala i poštenja. Da, bio je to što kažeš. Ali ljubav prema meni ga je promenila za razliku od tebe. I ti njemu sad veruješ? Naravno da mu verujem. A zašto još ima novo? Šta? Tebi više ne verujem ništa. Lepo. Pa jeste lepo. Muljaš tamo nešto opasno, kriješ se, svađaš se sa ljudima, bežiš, vara ženu. E, nisi više onaj koji sam se ponosila. E pa ti onda idi i budi ponosna na Raleta lihvara. I budi ponosna na njega kad završi u zatvoru. Čekaj, a šta je bio razlog? Je ljubav? I ljubav, i neodlučnost, i večito briga za druge, i sve se skupilo i samo sam pukla. I? Šta je? Pa mislim, rekla si da si razmišljala o tome, si samo razmišljala ili si pokušala? Pokušala. Ju, crna Maro, pa kako? A tako, prvo sam napisala pismo, popila šaku tableta i... Čekaj, ali te Bora spasi? Miodrag. Sam se foliraš kao da si ladan ko špricer, u stvari, ono... Bojiš se da ti ne šmugne kao nezanimljivite njena ludovanja, jo. Pa dobro, ima i toga. Pa šta radiš onda sa mnom ovdje? Isto što i ti sa mnom. Tešim se. Pa šta ako ti pobegne dok se tešimo? Nećemo da pobegne nigde. Trudna je, ima svoje probleme, zahteve, prohteve. Pa što ne ideš tamo onda? Ne mislim da je to. Pa šta je onda? Pa otkud znam, rešila riba da bude poštena. Možda misli da će se otvoriti rajska vrata, mada teško ko može da precrta sve one frajere koje je obrnula. Kakva je rajska vrata? Ovo je pakao. Tačno. Pakao je sada i ovdje. A za raj nikad neću ni saznati. Evo, ja ti obećam, mi ćemo da ti nađemo i avokado. Znaš, evo, i sojno mleko ćemo da nabavimo ako treba. Evo, i od tice mleko, sve samo da tebi bude bolje, ali može? A otkud vi znate da meni nije dobro? Pa ubledela si, znaš. Ubledela, a i tražiš zdravu hranu. To uglavnom hoće kad nekom nije malo dobro i eto... Da. Ma ne morate da se vadite. Sve mi je jasno. Selo, sve sazna. Ali ne morate da me žalite. Ja sam platila školu života, a to nema cenu. Došla je majka nešto sa tobom da razgovara. Ali zar ne može majka bez razloga da razgovara sa tobom? Bez razloga? Ajde, puci. Ajde. Kao žena ženi da ti kažem. Život nije jednostavan. Dobro. Naš majka se ljutila ranije na tvoj, kako da kažem, odnos sa Radojem. Ali majka te razume. Hoćeš ti da odmoriš malo, a? I majka je bila mlada. Vidi, ja znam kroz šta si ti prošla i to je u redu. I sad si opet ona stara. A ne, ona stara je sada bila na piljari i doživala da je se dva besprizorna lika podsmevaju. Kao meni nude limun za džab. Šale me. Jadnica, eto, to sam ja. Majka će uvek biti majka i ti ćeš njoj uvek biti dete. Privikni se na to. E, to ćemo još da vidimo. U stvari... Šta ja idem ovdje iz svoje sobe? Ajmo tu. Izvini što kasnije.
Znaš kako, ja želim da počnem svoj život iz početka. Želim da promenim neke stvari. Drago mi je da je tako. Htela sam samo da ti se izvinim zbog svega što sam uradila tebi, Đurđici. Shvatila sam da sam povredila ne samo Nadu, nego i vas dvoje. I stvarno mi je žao zbog toga. Ana, nema potrebe da se izvinjavaš. Moj brak sa Đurđom je pukao zbog mog ponašanja, a ne zbog nečega što si ti uradila. Dobro. Kako ste sada vas dvoje? Nikako. Ja se trudim nekako. Đurđa i ja se trudimo da zajedno nastavimo dalje. Ali? Ona je divna, nežna osoba i mislim da može da mi oprosti. Pa dobro, to je lepo. Pa jeste, ali ne znam da li ja zaslužujem takvu devojku. Dobro, nemoj da si toliko strog prema sebi. Ako ti ona oprostila, probaj da oprostiš i ti sam sebi. Pa, znam, ali zašto mi to nije dovoljno? Zašto nisam zadovoljan? Zašto mi je konstantno... Dosadno. Da. Kao da mi ne treba ljubav, kao da ne želim mir, kao da ne želim porodicu. Jer svaki put kad to dobijem, ja imam samo jednu želju. To da pobegnem odatle glavom bez obzira. Razumem te. Šta je to što ti želiš? Brinem se za tebe, Maro, znaš? Ceo ovaj slučaj sa Anom mi je otvorio oči. Svaka žena koja se našla blizu mog oca nekako je tragično završila. Hvala ti, sreće, što brineš o meni, ali nema potrebe. Umem ja sama da brinem o sebi. Znam, ali pogledaj malo bolje. Hvala, Ruža. Naprimer, moja saveta. Ona je umrla potpuno napuštena i sama. Srećo, imala je tebe, je li tako? Ona je samo želela da on nju voli, da mi budemo prava porodica. A on je nas koristio za svoje poslove i interese. Uvek nas je stavljao na drugo mesto. Možda tebi to tako izgleda, ali grešiš, dušo moja. Tebe tvoj otac neizmerno voli, ali on ne ume da pokaže osjećanja. Ja mislim, Maro, da on nije sposoban za ljubav. Evo, pogledaj Anu. Lepa devojka, pametna. Budućnost ispred nje. I sad će celo selo da priča kako je ona gubitnica koja je pokušala da se ubije. Sve zbog njegovih spletki i manipulacija. Plašim se i za tebe, da će i tebe tako da uništi, Mar. Nemoj da brineš za mene. Umem ja sa njim da izađem na kraj. Imam ja svoje načine. Kako si tako sigurna? Pa tako, imam neke svoje čudne načine. Verovala ili ne, ja se uglavnom ne slažem sa tvojim ocem. Ali ga i razumem. On ne ume da pokaže osjećanja, ali on ne bira način da dođe do cilja. Da, on gazi preko leševa. I to preko leševa nedužnih žena, Mara. Ali njegovi krajnji interesi nisu pokvareni. E tako on pokazuje ljubav i brigu. Shvataš, Mara, koliko je to bolesno? Nažalost, da. Njega neko mora da zaustavi. Pre nego što strade još neka nedužna žena. Ćao, Đurđe. Ćao, Jelena. E pa, nije ti Branko tu, otišao je nešto na teren. Šta je opet nekoj bakici pozlilo, a? Ne, mislim da je neko gušenje bilo u pitanju. A, gušenje. Da. Nisam došla zbog toga. Došla sam da nas dve porazgovaram, ako imaš vremena, naravno. Pa evo, sređujem neku dokumentaciju, ali izvoli. Pa ja znam da ja tebi baš nisam najsimpatičnija. Pa, čini mi se ni ja tebi. Ali mislim da, uprkos tome, možemo da razgovaramo kao žena sa ženom. Da. Pa u redu. Gorka, a? Da, baš gorko. E pa, što gorčije, to bolje. Zanimljivo. Vidiš,
niko Branka ne poznaje kao što ga ti poznaješ. Pa ako ti tako kažeš... Ali to je istina. Pa u redu. Radim dugo za njega i može se reći da ga dobro poznajem, da. Pa ti onda znaš šta je on meni sve priredio. To svi znaju. I mene zanima da li ti kojega dugo poznaješ, da li bi mu ti verovala posle svega? A, to je samo tvoja odluka. Samo ti možeš da znaš da li možeš da mu veruješ. Tako je. Da li mogu da mu verujem, reci mi? Pa samo ti možeš da odgovoriš na to. Grešiš. Šta? Ja? Kako ja mogu da to znam i da ti kažem? Znaš, Jelena, posle svega što se desilo sa Nadom, postavlja se pitanje da li je tu bio i neko treći. Ja to ne znam, kao što ništa ne znam o njegovom životu. Ali tebe, e tebe ne može da laže. Ova sredina me guši. Ja sam uvek želela da živim drugačije. Ovde ljudi samo govaraju, morališu. Znaš šta? Ljudi su ovde zaglavljeni 19. veku. Bukvalno. Udaj se, kuvaj, rađaj decu, ogovaraj komšinicu i umri. Ne, ne. Radi, zaradi, oženi se, pravi decu, idi u penziju i umri. A bukvalno, ovde su ljudi toliko ograničeni da ono, ne shvataju da može da se živi drugačije, bolje, slobodnije. A pa gde je u ovom životu avantura? Gde je uzbuđenje? Gde je radost življenja? Ponekad poželim samo da pobegnem odavde. I ja isto. Ja tebe potpuno razumem. Ti si drugačija i to ljudima smeta. Kako to misliš? Čekaj. Ovo nije trebalo da se desi. Maruška, ima li šta još za peglanje? Šta je tebi? Pa ništa, nešto sam se zamislila bez veze. Pa ti znaš da ja tebe odlično poznajem i tačno mogu da prepoznam kad je nešto bez veze, a kad je važno. A sad je važno, slušam. Ma, razmišljam o onoj Ani. Tako mi je žao, mlada, pametna, dobra devojka i eto da dođe u situaciju da sebi naudi. Mora da je mnogo patila. A, verovatno je bila usamljena. I sigurno je mislila da nema nikog od koga može da potraži pomoć. Da niko ne može da je pomogne, da je uteši. Ja sam vremenom shvatila, moja ruža. I kad je crno i kad misliš nema izlaza, ma uvek se nađe neka pomoć na putu. Jeste, i to obično tamo gde najmanje očekuješ. Naravno. Da. Misliš, pomoći će ti prijatelj ti izda. I onda ti tako pomogne neko, eto, na ćošku, od koga najmanje očekuješ, kao rod rođeni. Da. Vidiš kako je to zanimljivo, kako je život nepredvidiv i težak i lep, sve u isto vreme. Meni je trebalo dosta vremena to da shvatim. Jao, jadna Ana. Jadna Ana, baš mi je žao. Kako to sebi da proba da oduzme život? Dobro, Maro, ko zna šta je se motalo po glavi i kakve su je muke snašle? Pusti sa to. Moja ruža, ja mislim da je to ogledalo svih nas i ovog našeg mesta u kome živimo. Kako to misliš?
Kako smo mogli da dozvolimo da mlada žena pokuša sebi da oduzme život? Dobro, mislim, možda je malo do nas, ali i do nje je. Nije, viš, kakvi smo mi ljudi. Otuđeni. Niko da joj pomogne, da ona nema nikog. Idem da ispeglam ovo, da se ne pogužva do kraja. Dobro. Pusti me. Šta, Đurđe, mislim da bi bilo najbolje da o svemu ovome popričaš sa Brankom. Viš, ja tako ne mislim. Ne mislim, zato što... Mislim, možeš ti da me lažeš ako hoćeš? Ne. Ja smatram da je on prava adresa i jedina adresa za sva tvoja pitanja. Ja ti opet kažem, ne slažem se. Jer možeš da me lažeš. Ali onda nema smisla da razgovaramo kao žena sa ženom. Ali ja ne želim da te razočaram. Ne, nećeš me razočarati ako mi kažeš istinu. Samo to hoću da znam. Umorna sam. Umorna sam da me svi lažu, da me mažu, da mi se smeju iza leđa. Mislim da imam pravo da znam sve. Ali šta ako ti se ta istina ne bude svidela? Nema veze. Sve mi je jedno. Kakva god da je, samo hoću da znam. Ja živim sa čovekom koga volim najviše na svetu, a ne znam ništa o njemu. U redu, da. Razumem. Verujem da bih se ja tako osjećala da sam na tvom mestu. Nego, šta ti tačno želiš da znaš? Je li bilo nešto između vas dvoje? Bože, Đurđe. Daleko bilo. Pa ja radim sa njim. Ja umem da odvojim posao i zadovoljstvo. Uostalom, ja sam jako profesionalna. I to meni nikada ne bi moglo da se dogodi. I treće, ja smatram da uopšte ne treba biti sa oženjenim muškarcima. To mi je tek ispod svake časti. Ali gajiš ti neka osjećanja prema njemu? Đurđa, meni je Branko od uvek bio drag. I nekako mi ga je žao. On je prosto čovek koji napravi problem sam. I nikada ne zna da kaže ljudima ne. Ne zna da kaže šta hoće, šta neće. Tako je sav izgubljen u prostoru, u svemiru. Samo mi ga je bilo žao, veruj mi. Pa zašto ti onda ja nisam bila simpatična? Pa mislila sam da ga ne voliš i da ti je bio jedini cilj samo da se udaš za njega. Znači, mislila si da sam udavač. Pa da, ali eto, priznajem da sam pogrešila. Sedam godina. Molim? 7 godina, Ruža, ja čekam da se pojavi ovaj žuti lepotan. Pogledaj ti taj raspon krila. 15 cm minimum. Jesi ti uopšte svesna koliki je to leptir?
Neverovatno. Neverovatno. I kad leti, možeš da pomisliš da je čak i ptica. Međutim, kad mu se približiš, shvatiš da je nesumnjivo leptir. Napredimo. E, a jel znaš da je samo jedno viđeno u Srbiji? I to na Zlatiboru. I boga mi, ja sam jedno 12 puta prošao Zlatibor uzduž i popreko da bi ga našao. Baš zanimljivo. Znaš šta me zanima? Da li bi se možda nekad tako potrudio oko mene, a? Da li bi se tako nekad potrudio oko te? Pa normalno da bih. Ali slušaj ovo. Kad sam izgubio svu moguću nadu... Bože. Ugledam ti ja taj veličanstveni lepet krila. To savršenstvo, taj predivni minimalizam japanskog rastovog prelca. Ej, savršeno. Sad trljam oči, ali ne verujem, nemoguće. Pa, aj pogledaj samo. Pogledaj ti te krugove na krilima. Pa kao ljudske oči, čoveče, predivno, savršeno, savršeno. Ti si manijak. Da. Ti si manijak. Jel ti mrzi žene, jel se o tome radi? Ma šta ti je ružno? Šta ti je ružno? Da li si ti svestan da su tebi leptirovi važniji od žena? Da su ti lepši, da su ti zanimljiviji? Nisu. Sediš tu sve vrijeme buljiš u njih, nisi me ni pogledao, ni pipnuo, ni ništa, ni poljubio. Nema, ne ružo, ne ružo. Znaš što ti treba sad da uradiš? Ti treba sad lepo da se spakuješ i da odeš na te svoje livadurine i da juriš tog hrastovog prelca ili kako god da se zove, a mene da ostaviš na miru. Jel ti jasno? Idiote. Hrastov prelac. Bože me sačuvaj. Lepi. Zašto me nisi pustila da umrem? Zato što te volim i zato što si ti moja drugarica. Ja sam najgora drugarica na svetu. Ja se ne slažem, idem da ti skuvam čaj. Ne znaš šta se desilo. Šta god da se desilo, važno je da si ti dobra. Ne, ja ne mogu ti kažem. Meni može sve da kažeš. Osećam se kao govn. Svi se nekad tako osjećam. Moj otac je zločinac. Sve žene pored njega ili umru, ili žele da umru. Ili oba. Da, to što je uradio Ani je strašno. Ma da nije bilo njega, ona nikad ne bi pokušala tako nešto. Da je nije terao da radi sve te odvratne stvari. Misliš da je lako njoj da živi sad sa sobom? Pa sigurno nije. Njega baš briga. Samo razmišlja o svojim ciljevima. A zašto je on postao takav? Pa ja mislim da odgovor leže u njegovom detinjstvu. Majka ga je ostavila kad je bio mali. Au, zašto? Rano ga je dobila, imala je samo 15 godina. I onda kad je shvatila da je niko neće sa malim detetom, onda ga je napustila. I nikoga nije voleo do moje majke. A neka tetka, baka, sestra, nešto? Niko. Odgajao ga je deda, samac, lovac. Po Miodragovim rečima, težak čovek. E sad možeš da zamisliš kakav je bio kad Miodrag kaže da je bio težak. Pa da, sad mi je jasno zašto on za sve koristi pušku. Pa to je od dede naučio. Moja majka je mislila da će ljubavlje da ga izleči, da ga umekša. A on ostao nepopravljiv i surov kakav je i dan danas. Zamisli kako je to da ceo život živiš bez ljubavi. A zamisli kako je njegovim žrtvama. Da, to je začaran krug. Iz kojeg se ne izlazi živ. Poljubila sam se sa Brankom. Dobro, i? Kako misliš i? I šta onda? Ništa, osjećam se grozno.
Jel osjećaš nešto prema njemu? Ne, samo gađenje. Inače? Inače, bio mi je simpatičan dok se nismo poljubili. To nije trebalo da se desi. Mi smo pričali o tome kako je ovo Selendra i kako je odvratno mesto za život. I ne znam kako se desilo da smo se poljubili. Ako misliš da me to dira, grešiš. Kako misliš da te ne dira, ne razumem? Takav je Branko. Voli da flertuje sa svim. Iskoristio je tvoj slab trenutak i to se desilo. To je to. Ali ti si moja najbolja drugarica. To nema veze s mojim odnosom prema tebi, nego prema njemu. Ja sam s njim završila i on može da radi što god hoće. Ne, ja sebe mrzim zbog ovoga što se desilo. Daj, molim te, nemamo 15 godina. Jedan poljubac, šta je to? Ništa. Halo? Dobar dan, Maro. Da, da, ja sam. U kafe Riju? Aha, dobro. U redu. Vidimo se. Je li to Đurđina majka? Da. Šta hoće? Da se nađem. Nemoj da ideš. Verovatno hoće Orlović nešto mulja preko nje. Ali sad sam joj rekla da ćemo se naći. Misliš da ona nešto zna? Vidiš, Radoj, mene su sve žene preveslale. Nada, Daniela, otišla, više ne radi kod mene. Keva koja me rodila, sve. Ja sam Simo mislio da bar Đurđe ima neke emocije prema meni. Kakve bre emocije? Sve to interes, samo interes. Ja sam mislio da je bar ona drugačija. Slušaj bre, sve su one iste. Sve isto pola. Ista logika, ista biologija, isti hromozomi, sve isto. Ne treba meni žena. Meni treba biznis. To mi treba. E, pa vidiš, meni treba žena. Ja ću se boriti dok sam živ. Simo, one sve na kraju dođu kad imaš keš. Pa i ti ja u nešto uložim, okrenemo neki dobar posao. Koji bre posao, pa ti nema pas zašto da to ide? Ja imam pare, ja! Pa da, Simo, ali ja imam ortaka, imam priliku. Kog ortaka? Brat, imam ortaka na grani, pustio bi nam sve. On bi malo zažmurio kad bi mu ti dao keš. Znaš, koje su to prilike? Čovječe, ja imam biznis svoj ovde, ne želim s tobom da radim nikakav posao. Dobro, ajde. Jedino što mogu da te zaposlim, to je ovde za šankom. I to zato što te mnogo volim. Da znaš, svaka žena bi prodavala više alkohola, sigurno, nego mlečni brkajla kao što si ti. Evo ste. O, Ančice, gde si? Daj neke viski i kafu za poziranje. E, vidiš. A to je rekla, razumeš? Ja bi te zaposlio ovdje, što te mnogo volim, baš zato. Prvo hoće ženska, viski na eks, pa onda kafu, lepo da sedne, da isplozira. Tako je. Ajde, daj mi nešto da se smire, molim te, mnogo sam nervozna. Stvarno? Nikad ne bih rekao. Znaš li da i leptirima i ženama je najbolje da se prikraniš? Zašto? Pa zato što su plašljivi i mogu lako da pobjegnu. Pa da, treba da znaš kako da ih pripitomiš, kako da im se približiš, kako da ih umiriš. Ne znam o čemu pričaš, stvarno. Ružo. Pričam o tome da moja ljubav prema leptirima ne isključuje moju ljubav prema ženama. Pa, baš naprotiv. Leptiri su za mene kao žene. Veličanstvena i delikatna bića koje zaslužuju svu moju ljubav i baštu. Zato vas i proučavam čitav dan.
čitav život. Ma nemoj. Što onda stalno pričaš o tim leptirovima? Ružo, ti si za mene najlepši leptir. Sa kojim ja hoću da se budim svako jutro. Gledaj, ja ostale leptire samo posmatram. Divim se njihovoj lepoti, gledam kako lete. Ali oni dođu i odu. Ti shvataš, ali ti shvataš da ja hoću da budem broj jedan? Ružo, ti si uvek broj jedan. Ma daj. Ružo, ja sa najvećom lepotom hoću da budem stalno. Svaki dan i svaku noć. Ružo, ćeš da budeš moja leptirica. O, Bože! Da si ti normalan čovjek? Ne. Nesim ti ove kafe. Ja da ti nosim Mari kafu. Pa ajde, progazi malo. Što si navali odmah? Evo, izvolite. E, otišao sam, ne mogu. Ajde, čujemo se. Vidite, ja nisam želela nikog da povredim. Naročito ne Đurđu. Znam. Meni su se desile neke loše stvari. Ali ja želim da se sada sve promeni. I želim da počnem svoj život iz početka. Naravno. Ja ne želim da se moje ime vezuje za stvari koje sam uradila. Jer ja nisam loš čovek. Možda vam to tako izgleda. Dušo, svi mi pravimo greške. Ja imam pravo na novi početak. Pa naravno. Ja sam zato htela da se nađemo da nas sve porazgovaramo. Molim? Ja te razumem kako se ti osjećaš. I znam koliko ti je bilo teško kad si ti došla do kraja. Vidite, ja nisam htela da ugrozim Đurđin i Brankov brak. Samo da se to razumem. Znam. Ja znam da ti nisi imala lošu nameru. Ti si samo bila primorana na neke stvari i onda te je to dovelo u bezizlaznu situaciju. Ti si mislila da si sama na svetu, da niko nije na tvojoj strani. I znam da si mislila da nema načina da se sve to reši. Da, da je kraj bukvalno jedini izlaz. Tako je. E zato sam ja htela da razgovaram. Da ti kažem da si pogrešno razmišljala. Čekajte, čekajte. Na šta tačno ciljate? Sve to što si mislila, veruj mi da nije tako. Kad god pomisliš da je mnogo teško i da nema izlaza, ima. Uvek postoji rešenje. Uvek postoji način da se stvari reše. Veruj mi. I meni je jako bitno da shvatiš i da znaš da osjećanja nisu uvek istina. Osjećanja dođu, prođu, ali život je jedan. Život je najvažniji, dušo. To moraš da shvatiš i da nisi sama. Kad god pomisliš da si sama, molim te, pozovi me. Ja ću uvek biti tu za tebe. Ali zašto? Zato što te razumem. Znam kako se osjećaš. Molim te, nemoj da misliš da si sama. Hvala vam, Mara. Rekla mi je da između njih nije bilo nikad ništa. Eto. I ti joj veruješ? Verujem. Zato što mi je stvarno sve objasnila kao žena ženi. Rekla mi je kako je on joj mnogo drag, kako se oni dugo znaju, ali da je on tako sav nesnađen i smotan i da ona pre svega nikada ne bi mogla bude sa oženjenim čovekom. Evo, sve mi suza suzu stiša. Stani.
Ja sad imam drugu dilemu. Vidi, ja mojoj Elisaveti još uvijek nisam rekao za ovaj posao sa kafićem. Pavel, sačekaj prvo da se obogatim. Misliš da to najbolje? Da. Ja sam svoju porodicu jedanput doveo u finansijsku propast. Milane, ali nemamo više prepreka. Oliver je u zatvor. Aurale, ali neće doveka da bude u zatvoru. Osim toga, oni njegovi pajtosi su i dalje na slobodi, jel' tako? Stani. Jel' se ti to povlačiš? Mislim da ti znaš koliko si ti meni sladak. Ali to, ti i ja, to bi stvarno za mene bilo previše. A znam, da. Bilo bi strašno previše. Mnogo. Pa da. Strašno. Pa da. A i tebi je sigurno svega preko glave. Znaš da si u pravu. Mislim da i tebi i meni svega preko glave. Mislim da smo se ti i ja malo umorili. Previše. Pa, ko nam je kriv uopšte? Što se nismo lepo na vreme smuvali? Čudno je to kako smo se skapirali, a toliko smo različiti. Pa niste vi toliko različiti. Ne znam što to misliš. Nekad mi odnosno na nju deluje kao da se ja samo pravim da sam jaka. Zato što ona ćuti u svojoj snazi, nikad ne znaš koliko je zapravo ima. Kao Santa Leda. Da, meni ona deluje kao da ima baš mnogo iskustva, ali da ne priča mnogo. Meni priča i ja slušam kao malo dete. Jesam ti rekla da je bila udata? Veri mi, svi ti ljudi što neće kao da se veš, boje se vezivanja, znaš, imaju isti mehanizam, isti. A jel? Pa vidiš, Nada se nije bojala da se veše za Branka. Šta ćemo sad? Pa da, mi raduje se nije boja vezivanja za Đurću. Na pragu sam da prodam onu našu svilu i otvorim našu prvu privatnu radionicu TaylorMade. Jaj, nemoj, molim te da izgovaraš prodaja svile, molim te. Vjerujem, ovaj put je to sigurna stvar, 100%. Milane, ja se toliko štrecnem kad samo čujem reč svila. Veruj mi, od ovog puta sve tvoje brige nestaju. Još kad čuješ gde otvaramo TaylorMade. A gde? Italija. Da ti nedostaje tvoj drug Oliver. Tuše, a? I lepa, i zgodna, i duhovita. Dobro, pusti, ajde, pusti, Luka, očigledno ti ne ide, tako da imaš ti važnije brige. Kakvi ja brige imam? Pa brige. Naprimjer, kako da izvučeš svog drugara iz zatvora. Nadi Simonović treba vremena, to sam već navikao. A da ja možda malo ubrzam tu stvar. Ej, šta misliš da se ja otrujem ili da pokušam da se ubijem kao Ana? Pa da prespavam kod tebe lepo 2-3 dana da mi bude lepo i udobno, a? A izađi napolje. Molim? Lupetaš gluposti i neću više to da slušam. Izađi napolje! Pa možda smo mogle da se nađemo u ordinaciji. Pa mogle smo, ali ne bi valjalo da Branko zna da je Đurća razgovarala sa tobom o njemu. Je li ovo bio pokušaj pretnje? Ne znam više šta radim. Grdila sam moju Đurđu što je razgovarala sa tobom o njemu, a evo, sad ja radim isto. Ide mi pomalo na živce to što me sve žene ovde etiketiraju kao ženobrsce. Ako ti je to jedini problem u životu, onda... Pa nije jedini, nego ne mogu više da slušam te stvari. Najlakše je mene kriviti.
A kako me ti etiketiraš? To me ozbiljno pitaš? Naravno.